Dobar dan i dobrodošli u novi Vlogmas video sa jednom od najvažnijih lekcija za uspešniji i radosniji život, ako mene neko pita, a to je imajte poverenja u život. Ja sam mnogo davno slušala onaj, mislim da li je to bilo mnogo davno, ja nemam baš neki pojam o vremenu, nikada dobar, ali sam slušala onaj govor Steve Jobsa na Stanford univerzitetu, gde je on rekao da nikada ne možete tačkice da povežete gledajući unapred, da to možete uraditi samo gledajući unazad. I kada ja gledam neke tačkice mog života i ovo gde sam danas i šta radim danas, shvatam da je svaka od stvari koje su se dešavale u životu imala neko svoje pravo mesto i razlog zašto se desila. I želela bih da ovaj današnji vlogmas na koji vas vodimo Anja i ja bude inspirativan za sve vas, jer ću u njemu podeliti sve ključne tačke koje su uticale na moju karijeru, život i one važne stvari vezane za posao, sve lekcije koje sam naučila, sve stvari koje sam propustila, ali su se ispostavile da su fenomenalne za mene što sam ih propustila, i da vas, nadam se, inspirišem da na taj način pogledate i svoj život i bilo koju fazu u kojoj ste. Jer verujte mi da tek kada se osvrnete unazad par godina, vidite koliko je svaka stvar i svaki trud imao nekog svog razloga. Za vas koji me pratite neko duže vreme, koji vjerojatno znate gde sam išla u srednju školu i na fakultet i kako je izgledala moja karijera i tako dalje, možda će biti nekih stvari koje se malo ponavljaju, nemojte na tome zameriti, ali bih nekako želela da imate ceo tok i da vidite kako se stvarno stvari nekako prirodno nadovezuju, koliko je svaka tačkica na tom putu bila jako važna. Ja sam u osnovnu školu išla u Drinku Pavlović, ali mislim da ste u osnovnoj školi nekako još uvek dete da biste donosili neke te velike odluke. I mislim da je prva stvar koju sam naučila važno o sebi bila zapravo tek u prvom razredu srednje škole. Idemo tamo. Polazimo od srednje škole, ovo je treća ekonomska škola u Zemunu. I nekako smatram da je to bila prva situacija kada sam naučila neke stvari o sebi koje su bile kasnije jako važne kroz život i koje su se ispostavile kao zapravo jako bitne veštine. Prva stvar je bila kada sam upisivala srednju školu. Ja sam silno želela da imam maksimalan broj bodova, da budem sjajna i tako dalje. Ja pre toga nisam bila zainteresovana za školu, ali ni malo. I tada kada je bio prijemni, ja sam učila, sećam se, dan, noć, sve vreme. Noć uoči tog prijemnog ispita, moj tata je rekao, slušaj lutko, šta god sutra uradila, taman da nemaš ni jedan jedini bod, ti si za mene položila, jer si mi pokazala da umeš da zapneš kada treba, a to je u životu jedna od najvažnijih osobina za uspeh i za sve ono što želiš da postigneš. Ja sam došla u potpuno novu sredinu, bila sam u centru grada u osnovnoj školi, nisam ovdje imala prijatelje, nisam nikoga živo upoznavala i došla sam i bila sam bačena skroz u nepoznato i tad sam shvatila da ću se snaći gde god, jer nekako kada dođete i kada su sva deca u ekipicama, vama je to čudno, a u tom trenutku sam shvatila, ok, kada ste otvoreni, kada ste voljni da upoznate ljude, kada ste otvoreni za izazove, tada se uvek otvore neke nove prilike i snađete se u svakoj situaciji. I sjećam se jedne situacije baš tamo. Tamo je bila sala za fizičko i tamo smo stajali sa profesorkom fizičkog i nešto smo pričali o tome ko će raditi šta u životu. I ja sam njoj pričala neku moju viziju čime ću se ja baviti i sjećam se da ona meni rekla, Ćosić, ja nisam u životu videla osobu sa toliko samopouzdanja. Mislim, iskreno ne znam ni na čemu se bazira to tvoje samopouzdanje, ali iz nekog razloga ti verujem i sigurna sam da si u pravu i da ćeš raditi šta zamisliš. Godinama koje su usledile, ja sam bila inače neviđena pričanica u srednjoj školi, što je verovatno lako da se pretpostavi danas. U godinama koje su usledile imala sam neke zanimljive situacije u poslu, ali to vam pričam dalje.
Dolazimo do druge tačke, do fakulteta. Ja sam po zanimanju diplomirani ekonomista, završala sam smer za izvršno upravljanje na tadašnjem Megatrend univerzitetu, koji se sada zove John Nesbitt i koji je iza kao zgrada. Sećam se da kada sam ja upisivala fakultet, sedala sam sa mamom i tatom i pričala sam sa njima o svim opcijama, idejama. Tada sam ja bila u nekim učeničkim kompanijama koje su sarađivale sa nekim inostranim firmama i koleđima i tako, i imala sam mogućnost da dobijem stipendiju da idem u Sloveniju na fakultet, i to na neki super interesantan fakultet u to doba, i ja sam to doživela kao jednu strašnu stvar, gde ja da odem sada pa da ne budem kući, pa ne budem sa porodicom i tako dalje. I ja sam tada sedela sa mojom i pričala sam nešto sa njima šta izabrati, kako uraditi, i meni su mama i tata rekli da je fakultet u tom trenutku kad sam ja upisivala već nešto što se smatra za poslove koje ja budem želela, onom ulaznicom, da tako kažem, a da je mnogo važno čemu ću ja posvetiti vreme na tom fakultetu i da je bitno da doberem nešto što je meni blisko kao tema, a opet dovoljno opšte da vremenom mogu da se kroz različite kurseve, dodatna znanja, iskustva i neke radove usavršavam u oblasti koju ja budem želela da radim, koja možda još u tom trenutku ne postoji kao zanimanje, i bili su mnogo u pravu, ne mogu da verujem koliko su imali otvoren pogled tada. Godine na fakultetu pamtim kao jako interesantne, jer i srednja škola i fakultet, budući da su obe u oblasti ekonomije, su omogućile da vidim koje su to stvari koje me zanimaju više i koje manje. Negde u četvrte godine fakulteta ja sam odlučila da operišem grudi. Ja sam imala nešto što u medicini nazivaju tubularne grudi, što nikako nije bilo estetski prihvatljivo, i jednom na jednoj rutinskoj kontroli doktorka radiolog od koje sam bila, koja je jedna fenomenalna doktorka, mi je rekla: pa dobro, zašto ti ne bi uradila neke male silikončiće da isprave taj deformitet i da budeš stvarno zadovoljna. I ja, kad je ona onako koja ja verujem rekla da to nije opasno i tako, ja sam počela tek da razmišljam o tome i krenula sam da istražujem sve žive doktore za koje mislim da bi bili odličan meč, da tražim preporuke i tako dalje. I u svemu tome sam jednog ovako snežnog i groznog dana našla doktora koji je sada, nažalost, pokojni doktor Mićo Đuričić iz bolnice Galatea, koju vidite ovde iza mene, koja je bila u tom trenutku, ja sam 2011. godine operisala grudi, nerealna bolnica, jedna od najboljih bolnica, ja mislim, u regionu, i on je bio jedan od najfascinantnijih hirurga. I ja sam po jednom ovako snežnom danu došla kod njega na konsultacije da ga pitam neka osnovna pitanja, i nisam tada ni znala, jer je kod mene kući nekako uvek se pričalo o medicini tako da je važno raditi rutinske preglede i biti zdrav, ali smo se nekako svi uvek malo zazirali od tih rutinskih pregleda, i meni je medicina bila nešto što me malo više plašilo. Međutim, u tom periodu kad sam ja istraživala o toj operaciji, ja sam shvatila da ja mogu da čitam o svemu tome negde od 8 uveče do 4 ujutru i da ne pomislim ni da sam žedna, ni da mi se spava, da sam prosto kao hipnotisana. I tad sam se na neki način zaljubila ne samo u estetsku medicinu, nego u to šta to može da učini na mnogo više nivoa. I u tom trenutku sam došla kod doktora Đuričića sa spiskom pitanja. Ispitala sam ga sve živo, ostala sam na konsultacijama i na pregledu jedno sat vremena. I kada sam odlazila, on je rekao: znaš šta, ja ne volim kad mi neko dođe sa pitanjima koje istraživo na internetu, i kada dođe i kada me davi, ali ti si ubedljivo najpripremljeniji pacijent koji je ikada došao, toliko su ti pitanja smislena, toliko se vidi da si se posvetila temi da sam ja prosto oduševljena. I ja sam se tada stvarno zaljubila nekako u tu oblast, ta operacija je prošla sjajno, ja sam bila nekako zadovoljna, jer se taj deformitet ispravio i osjećala sam se skroz dobro. Oni su me godinama zvali da vidim kako sam, odnosno godinama, mesecima, kad je bila ono na mesec dana, tri, na šest meseci, godinu dana kontrola. I na jednoj od tih kontrola sam ja rekla doktoru: bože, koliko sam se ja zaljubila u ovu oblast i tako. I on kaže: jao, mene stalno teraju nešto se piše za te sajtove, za ovo, za ono, pa što ti ne bi kao pisala taj neki blog za mene, ili kako je on to već nazvao, to nešto na sajtu. Ja sam tada prvi put krenula da razmišljam: bože, zamisli kad bih se ja bavila nekim marketingom u estetskoj medicini. To bi bio način da spojim nešto što je moja buduća struka i ljubav, i nešto za šta, što je blisko mom fakultetu, i nešto u što sam se nedavno zaljubila i što mi deluje tako fascinantno. Tako je nastala ideja o vođenju društvenih mreža, pisanju za doktore i negde uvrštavanjem tog segmenta u ono o čemu i danas pričam na mrežama.
I ono što bi bila stvarno moja velika lekcija tog perioda, koju savjetujem i svima vama, jeste da pratite taj mali glas koji kaže gde su vaše interesovanja. Pratite one stvari koje vam pale vatru u stomaku i pratite one trenutke kada izgubite pojam o vremenu dok radite nešto. To su uglavnom mali znakovi gde leži neka vaša strast koja možda jednog dana na neki neverovatan način može da se pretvori u vaš posao. Nakon završenog fakulteta moja velika želja je bila da radim u L'Orealu i to je priča koju sam nekoliko puta pričala, a to je da su se u jednom trenutku spojili ideja mog tate da odem negde da vežbam intervju za L'Oreal, jer je mislio da će im biti mnogo stalo pa da ću imati tremu, i želja, odnosno priča moje drugarice koja je rekla jao, nema nigde poslova, ne može da se nađe posao nigde. Ja sam otvorila infostud i rekla ma šta, ne može, ma 100% ima na infostudu 1000 stvari, i ja sam tada konkurisala za poziciju marketing asistenta u Avon Cosmeticsu. Meni uopšte nije bilo stalo nešto posebno da radim tamo, jer ja sam svoje sve misli usmerila ka L'Orealu, ali sam rekla ok, ajde idem da vežbam intervju i da vidimo kako će to biti. Međutim, u toj nekoj pripremi za intervju ja sam saznala mnogo više o kompaniji, dopali su mi se proizvodi koje sam isprobala da bih otišla spremna, i kada sam kročila u tu firmu, ja sam bila u fazonu ja želim da ljudi mene prime, ovde sve izgleda kako sam ja zamišljala, i to je zapravo ogromna kompanija koja u tom trenutku brojila oko 10 i nešto zaposlenih. Ja to uopšte nisam znala kada sam vidjela njihove kataloge po terenu. I došla sam na intervju za poziciju marketing asistenta. Kada je se intervju završio, inače važna napomena jeste da je deo intervjua bio testiranje toga kako znamo da prevedemo neke stvari iz oblasti lepote sa engleskog na srpski. I tad sam shvatila koliko je zapravo bilo sjajno što sam toliko čitala o proizvodima na svim mogućim i stranim sajtovima i domaćim sajtovima. I posle nekoliko nedelja čekanja, oni su mene pozvali i ja sam se zaposlila kao marketing asistent u kompaniji Avon. Međutim, neko vreme je prolazilo i ja sam shvatila da taj posao nije za mene, jer iako je delovao u opisu samog posla jako interesantno i dinamično, zapravo je podrazumevao mnogo prevođenja i tehničkog posla za stolom. I posle 3 meseca ja sam bila apsolutno spremna da idem dalje u svojoj karijeri, i u tom trenutku kada sam ja sa suzama u očima pisala tati poruku na Skype-u da ja više ne mogu, da ja sam želela mnogo dinamični posao gde ću ja davati ideje i tako dalje, u tom trenutku je mene pozvala devojka sa recepcije i rekla čekate, tvoja menadžerka u konferenci sali, dođi na sekund. I tamo su me čekale moja tadašnja menadžerka i moja buduća menadžerka iz trening odeljenja, i rekle su mi da su primetile da ja imam više talenta za komunikaciju, za edukaciju, za prezentaciju, da bih ja najbolje svoje mesto našla u trening odeljenju kao beauty business trener za Srbiju i Crnu Goru. I ja sam tada rekla da, iako nisam znala šta je opis pozicije, i zaposlila sam se na poziciji koja je zapravo podrazumevala da ljudima na terenu koji se bave prodajom proizvoda iz kataloga i grade svoje mreže, da njima pomažem da putem poznavanja nege lica i nege tela i šminkanja prodaju uspešnije svoje proizvode i uspešnije šire svoje mreže. I tada sam shvatila koliko je bilo korisno ono znanje koje sam stekla na kursevima šminkanja i tokom fakulteta kada sam šminkala za džeparac, i koliko je zapravo taj segment učenja u mom životu bio važan. To je firma u kojoj sam ja provela 2,5 godine, firma u kojoj sam upoznala moju kumu Jelenu, koju beskreno volim i koja je jedna od najvažnijih osoba u mom životu, Aleksandra Tošovića, kog ste upoznali u vlogu iz Amsterdama, firma u kojoj sam stekla ogromno iskustvo i u kojoj sam dala otkaz kada sam odlučila da želim da pokrenem svoj blog i da sve te savete koje sam delila na tim beauty business treninzima zapravo delim online i da budem na neki način savjetnik za lepotu i servis za korisne informacije online i većem broju ljudi, jer sam imala potrebu da to podelim sa što više vas.
U tom nekom periodu jedan od prvih doktora estetske medicine sa kojima sam ja krenula da sarađujem je bila i doktorka Joana Bacijalov. I ja se sećam da sam tada u tom periodu stajala uz nju, gledala procedure koje izvodi, ispitivala o svemu da bih mogla da pišem o tome za njene društvene mreže, za sajt, za neke različite potrebe i da je to bilo stvarno neprocenjivo iskustvo. Tako da negde na ovom momentu želim da vam kažem da nikada, nikada ne zanemarujete moć volontiranja, nikada ne zanemarujete moć dodatnih poslova, koji ne samo da vam donose dodatnu zaradu, nego i dodatno iskustvo. I da dok ste mladi iskoristite vreme, a i čak i kad ste stariji, kad imate mogućnosti, da uradite sve ono što možda uz mali angažman dodatni može da vam donese mnogo više znanja, mnogo više iskustva, mnogo više kontakta, više novca, više nekih prilika, jer kasnije sve to nađe svoje idealno mesto. Moja ogromna želja je bila da radim u kompaniji Allergan. To je kompanija koja proizvodi Vistabeli botox, botulinumski toksin i hijaluronske filere Juvederm i koja je imala Natrel implantate koje je meni doktor tada stavljao kada sam operisala grudi. Ja sam pronašla ženu koja je bila tada glavna za Srbiju, koji dan danas glavna. Ja sam njoj poslala dušu, ali bukvalno dušu u LinkedIn inbox i bila sam u fazonu, ja želim da radim kod vas, ja znam sve o vašoj kompaniji, proizvodima, ja bih jako volela. I ona meni tad rekla, ok, hajde da se upoznamo, da porazgovaramo i da vidim šta ti to želiš, iako odmah moram da napomenem, mi zapošljavamo samo lekare i farmaceute zbog specifičnosti oblasti u kojoj smo. Mi smo se tada upoznale, ja sam njoj rekla šta su neke moje želje, ona meni rekla, ti bi mogla da radiš neku vrstu marketinga za doktore i možda da pomogneš oko organizacije nekih edukacija. I tada je meni palo na pamet da ja za mog stomatologa, doktora Sašu Predojevića, organizujem edukacije za njegove ljude, za hijaluronske filere i botok, za njegove doktore. I na toj edukaciji sam upoznala doktora Stojiljkovića, tako da više o tome pričamo na toj lokaciji. Dovodi do ove lokacije koja je ordinacija doktora Saše Predovića, gde sam zapravo prvi put upoznala doktora Vladimira Stojiljkovića na jednoj edukaciji za filer i botox koju on držao ovde. Oni kasnije nikada nisu krenuli da rade filer i botox zato što i sa stomatologijom ne mogu da se izbore koliko pacijenata imaju, ali sam ja tu doktora Stojiljkovića prvi put upoznala i ovde smo i pili kafu na toj edukaciji. Ja sam pomislila, bože, ja nisam znala iz medija za ovog doktora i nisam imala gde da pročitam o njemu, on je toliko fenomenalan da je to neverovatno. Ja sam tad pomislila, ok, ja bih želela da njemu radim društvene mreže, da za njega napravim sajt, jer ja ne mogu da verujem koliko je čovjek talentovan, prijetan i divan i mora da se to zna i šire. I tako smo i krenuli da radimo. I zapravo par nedelja od tog trenutka smo kreirali i njegov logo, onaj VS logo sa likom žene, za koji nismo znali da će godinama kasnije da krasi njegovu kliniku i da će postati nešto što je prepoznatljivo u tom svetu. I sve nas to dovodi do VS klinike. Koliko me pamćenje služi, mislim da je to bio 18. februar 2018. godine. Morala bih da pogledam, jer smo doktor i ja napravili jedan selfie za prvi uspešni radni dan. I sećam se kada je krenulo sa radom sve, da je još uvijek bilo jako hladno u klinici, zato što se još uvijek uspostavljalo grejanje i neke stvari su se dovršavali. Bilo onako prazno u odnosu na sada. Sada je ovo klinika na 3 sprata i ozbiljno jedno mesto, a tada kada je to bio početak, ja se sećam da sam ja zakazivala prve pacijente u Excel tabeli i da sam se javljala na telefon, jer još uvijek nije bila devojka koja je to radila i koja je bila zaposlena tu, i da smo 2 nedelje bili od ujutru do uveče, da sam ja oblačila 2 para čarapa samo da mi bude toplo kad sedimo ceo dan dok se sve pripremalo i sređivalo. I mogućnost da svedočite nečemu takvom od ideje do realizacije, da budete deo toga, je neprocenjiva. Takođe, u samom mom poslu, budućem i svemu što će nastati, ovo je bila jedna od najvažnijih tačaka,
zato što sam na ovom mestu upoznala i supruga doktorke Đerić, koji je čovjek iz biznisa i koji je meni neizmjerno, neizmjerno pomogao kada je otvaranje beauty koncepta u pitanju, kada su svi mogući biznis savjeti u pitanju, sve onako transparentno kako samo možete poželite da vam neko kaže i da vas posavetuje, on je to tako uradio. Kada je se otvarala VS klinika, te godine smo išli u Monte Carlo na kongres gde sam ja mogla da vidim sve žive izlagače koji su iz različitih kozmetičkih kuća, iz kuća koje proizvode filere, botulinumski toksin, hiljadu nekih aparata, preparata, i to iskustvo je takođe bilo esencijalno važno. Tako da svaki deo na putu ima svoje zašto i sva iskustva kada se zbroje, bude vam jasno šta onda na kraju donosi. Od 2015. do 2018. godine sam bila jedina osoba u marketing timu doktora Stojiljkovića, koji, kada biste ga pitali, najradije ne bi uopšte imao društvene mreže, niti sajt i tako dalje. I njemu je super ako može da nekada malo i odmori, jer mu je dosta naporno i uvijek mu je jako pun raspored. Ali ja sam nekako želela da ljudi čuju i da saznaju ko je on i koliko je sjajan. I od 2018. godine sam postala bila i deo marketing tima VS klinike i tada sam učestvovala u svemu što se tiče društvenih mreža, sajta, svih onih eksternih komunikacija. Takođe sam ostala osoba koja je bila kontakt osoba za edukacije. Od 2020. kad sam ja rekla da otvaram svoj beauty koncept, odnosno kad sam ja poželjela, prve dve osobe kojima sam to rekla su bili doktor Stojiljković i suprug doktorke Đerić. I od tog dana do dana današnjeg mi smo nekako partnerske kuće, prijateljske kuće, oni su moj oslonac za sve i moj prvi kontakt, telefon, kada imam bilo koju nedoumicu, ljudi na koje mogu da se beskreno oslonim. Te je lekcija ovog segmenta da u životu, ako radite stvari srcem i transparentno i radite onako da želite da date najbolje od sebe bez da razmišljate uopšte da li će vam se i kako vratiti, da će neminovno to uticati pozitivno na vas i doneti vam nešto dobro, i da kada vama bude bilo neophodno, da će na neki način da se nađu ljudi, posebno kada ste otvoreni o tome i delite stvari, koji će da budu vaša podrška na tom putu i koji će da vama pomognu da ostvarite neke svoje želje. Tako da, ako bi me neko pitao jedan recept za uspeh, koji je, ja bih rekla, radite stvari punim srcem na svakom koraku puta. I kada se desila situacija da je meni stigao poziv iz Oriflame da budem regionalni menadžer prodaje, ja sam bila u fazonu, ko sam ja da kažem ne sudbini. Pritom oni su bili toliko divni i toliko fenomenalni. Ja sam u tom trenutku rekla, ok, ja ću moju ideju o blogerskom poslu parkirati na kratko, ne odustajem od nje, samo je malkice odlažem da bih stekla još neka iskustva, a ona me čeka kasnije, i kada drugi put budem probala, to ću uraditi bez odustajanja. Moja pauza između dva posla je bila svega par meseci, što je bilo potpuno nedovoljno da i testiram ovaj blogerski posao na pravi način. Ali nekako kada je došla ta ponuda iz Oriflame, ja sam samo imala jednu misao u glavi. Bože, pa to su nekako dve konkurentske kuće iz iste oblasti. I nekako mi je malo bilo taj transfer kao Zvezda Partizan, ali me je nešto vuklo da probam i da dođem kod njih, jer cela ekipa i cela atmosfera koja je okruživala Oriflame je meni bila nekako fascinantna. I ja sam krenula da radim u Oriflame, to je ova zgrada ovde. I kada je negde isteklo godinu dana skoro, ja sam osetila da iako je sve divno, iako je kompanija divna, iako su ljudi divni, posao divan, iako su moji uslovi bili divni, sve je bilo kako treba, ali ja taj posao posao ne radim srcem. Ja sam došla kod tadašnje generalne direktorke Kosovke i rekla sam joj, Kosovka, ja znam da ti ovaj posao radiš svim srcem, jer to se vidi na svakom koraku i tebi trebaju takvi isti ljudi. Ja nisam sigurna sam ja ta osoba. Ja bih jako voljela da probam i da se nekako oprobam u tom blogerskom poslu i da se posvetim YouTube-u i svemu. I ona je rekla, ok, dok god si naš menadžer, radi, daj sve od sebe. Kada odlučiš da ne budeš deo našeg tima, mi znamo koliko si ti kvalitetna i potrudit ćemo se da mi na neki način budemo tebi podrška u tvom poslu. Nakon što sam dala otkaz u Oriflame-u, ja sam, pošto sam planirala da
od tog momenta dam sebi 6 meseci vremena da se posvetim u potpunosti blogu, odnosno YouTube-u i u tom trenutku Instagramu, i da to ili postane stvarno uspešno ili da znake da će biti uspešno, ili da od toga jednom zauvek odustanem i da onda krenem da radim u nekoj korporaciji. Ja sam u tom trenutku uštedela nekoliko plata, ja sam već tada živela sama, imala sam jako velike troškove i obaveze oko svih stvari vezanih i za stan i za život, i nekako sam proračunala da ću 6 meseci moći da budem pokrivena, i krenula je malo da se topi taj moj štekić. I u tom trenutku jednog dana ja se vozim baš ovim putem ovde, prolazim pored ove crkve na Novom Beogradu, idem kod frizera i razmišljam, jao Bože, ja više neću moći da idem kod frizera na ovaj način, zato što sam potrošila dosta para, i dok ne nađem svoj naredni posao i dok ne krenem da zarađujem od drugih poslova koje želim da radim, onoliko koliko sam zarađivala na prethodnom poslu, imala sam jako lepe uslove. I tako se vozi, malo ljuta na sebe kako sam sebi to dozvolila, kako nisam bolje izračunala, kako nisam uštedela 9 plata, a ne 6 meseci i tako dalje. U jednom trenutku na samom semaforu, taman da krenemo, ja samo spustim pogled na sekund da pogledam nešto na kosi, i bam, spucam neki Mercedes ML ispred mene i lupim ga sa 10 na sat bukvalno. I izađem, njemu ništa, a moj auto se rascvetao čitav. I ja u tom trenutku shvatim da, iako on ima kasko, ja nemam para da platim učešće u šteti u tom trenutku, i krenem da plačem na sred ulice, i sa tim kolima, tako nakon zapisnika, nakon policije, odem kod frizera, zakasnim 3 sata na termin i tamo sretnem Kosovku. I ona me pita, kako si, kako je sada u samostalnom poslu, šta se dešava? I ja onako iskreno od srca kažem, očajno Kosovka, ja sam možda i napravila grešku, sad sam slupala kola, ko zna kolika će šteta biti, ja nisam ni razmislila dobro o ovome, iskreno ti kažem, nisam sigurna, ja imam veliku želju, sve radim srcem, a ko zna da li će to imati rezultata. I ona onako pogleda i kaže, pa dobro, vreme je da mi sad stvarno to podržimo onako kako smo i rekli kada si odlazila od nas, i da napravimo neki ugovor o godišnjoj saradnji, i da ti, kao što si bila do sada naš regionalni menadžer prodaje, sada postaneš naš bloger koji će sa nama sarađivati. I Oriflame bude moj prvi godišnji ugovor, i potpišu sa mnom ugovor na godinu dana da ja budem njihov bloger saradnik, i od tog trenutka to bude prvi znak da će ta karijera da bude nešto što jeste moje naredno poglavlje i moj prvi dobar znak da sam na pravom putu. Jedna od mojih najvećih neostvarenih poslovnih želja je bila da radim za bolnicu Varis i za doktora Sinišu Kojića, kog ja beskreno, beskreno cenim, i kome jako verujem, i mislim da je fenomenalan hirurg po tome kakve sam sve rezultate viđala kod devojaka. I u tom nekom periodu kada sam ja pričala o mogućnosti nekoj da bih možda mogla tu da radim, i kada mi je postojala ta želja, meni se to učinilo kao kraj sveta što neću biti deo tog tima. I stvarno dan danas, kada god me devojke pitaju, da im preporučim sa kim bi mogla pričati ukoliko žele da operišu grudi ili urade neku estetsku korekciju, ja uglavnom kažem, odnosno uvek kažem, da su prve dve adrese dr. Kojić i dr. Stojković. I tad u tom trenutku kada sam shvatila da ipak neću raditi tu, za mene to bilo kao jao, jako tužna, propuštena šansa što se nije desilo da sam se dogovorila da radim tu. Ali kada sa ove distance pogledam, shvatam da sam dobila tu priliku, toliko bih je srcem i dušom radila, toliko bih sve svoje dala u to, da ne bi ostalo mnogo snage da radim neke druge stvari, i da ne bi ostalo mnogo snage da se posvetim lepo svaki dan stranicama, i da jednog dana u perspektivi ne tako daleko otvorim svoj beauty koncept. Sada smo komšije ovde od Ešćinog cveta svi, a ja sam u nekom narednom periodu nakon toga krenula da radim i sa doktorom Jocićem, koji je vaskularni hirurg i koji se bavi lečenjem vena, odnosno laserskom operacijom vena i lečenjem kapilara. I to nas dovodi do poslednje destinacije, do beauty koncepta. Ovaj deo koji se tiče društvenih mreža već i te kako dobro znate, jer ga pratite i pratite razvojni put stranica Lepa svaki dan. Ali sad kada pogledam beauty koncept, shvatam zašto je svaka tačkica na tom putu imala svoje mesto i šta je tačno donela.
Kada sam razmišljala o tome šta sve želim da ovo mesto ima, vodila sam se onim šta sam ja uvek kao pacijent i klijent želela kada odem negde. I meni je uvek bilo jako važno da, pored toga što su ljudi stvarno jako stručni, da su jako ljubazni, da je mesto čisto, da je interijer harmoničan nekako i da se osjećam da je to mesto koje meni energetski prija. I meni je uvek bilo jako važno da svaki tretman koji ja radim može da se prilagodi mojim potrebama. I to su bile neke stvari kojima sam se ja vodila kada sam osnivala Beauty Concept, da zaista sve što radimo bude sa maksimalno individualnim pristupom, sa maksimalnom posvećenošću, da su ljudi koji ovde rade stručni, posvećeni, da im je stalo, da se osjeća ta neka lepa domaćinska atmosfera što se osjeti od momenta kada vas neko pita da li ste za kafu, čaj, neko osveženje, čokoladicu i ostalo. Bilo mi je važno da pre svega meni bude lepo, jer sam znala da ako budem radila na tome onako punog srca kako bih ja volela da uživam, da će se verovatno i dopasti ljudima i drago mi je što sam bila u pravu. Kada sam kreirala ovaj posao i pravila svoj biznis plan, budući da se sve ovako radi uvek iz kredita, iz mnogo delova i da mnogo rada, truda i duga stoji iza toga, ja sam dosta pričala i sa suprugom doktorke Đerić koji mi je jako pomagao i znam da smo u jednom trenutku sedeli u Amici i on je mene pitao, dobro, koliko ti sad imaš para, koliko para možeš mesečno, koliki kredit možeš da podigneš na osnovu firme, na osnovu primanja, na osnovu ovog, na osnovu onog, i da smo mi na papiru, bukvalno u Amici, neke stvari računali, da mi on sve svoje kontakte koje je imao i za dobavljače i za sve ovako dao. U nekom periodu u tom sam se ja setila da bi bilo idealno da i Sneža iz salona Life ETC, koja je moj dugogodišnji kozmetičar bila, da ona bude neko ko će biti naš eksterni saradnik, takođe prijatelj kuće i edukator u nekim oblastima u kojima ona ima 26 godina sad već radnog iskustva. I onda smo sve stvari i sve protokole koje smo radili, a vezani su za kozmetički deo, takođe prošli sa Snežom u okviru 2 ili 3 nedelje, tako da smo imali eksterne saradnike jer mi ideja bila da sve bude stvarno vrhunskog kvaliteta. I nekada ima ona stvar koja kažu nekada je potrebno celo selo da se neke stvari urade, e ovako ja zaista verujem da je potrebna jedna dobra zajednica podrške, adekvatnih saveta, pametnih ljudi koji će svako dati svoj mali deo doprinosa i to će kao jedan puzzle da se složi u nešto što vam jako koristi. Beauty Concept Lepa svaki dan se zove zato što je nekako bilo logično da ima to Lepa svaki dan u skladu sa mojim mrežama, a zove se Beauty Concept zato što je spoj između kozmetičkog salona koji se zapravo i zove Beauty Concept Lepa svaki dan i ordinacije, upravo da bismo mogli da imamo i sve one stvari koje su laserska epilacija i doktorka Lea koja radi filere i botoks i neke ostale estetske procedure. I nekako smo tu kao spoj koji pomiruje tu tradicionalnu negu i modernu medicinu, a vodimo se svi onim domaćinskim pristupom da svako ukroči na vrata uživa kod nas. I ja sam beskrajno zahvalna što je feedback koji dolazi od vas takav da kažete da smo u tome zaista i uspeli. I za kraj budite spremni da nekada malo i rizikujete, ali proračunato i osmišljeno unapred u skladu sa vašim mogućnostima, ali budite spremni da nekada date malo više od sebe da biste dobili više. Ako imate neku želju, neku viziju, nemojte da odustajete od nje. Ako je nemate, još uvek pustite da vas taj tihi glasić vodi kuda treba da vas vodi i to će doći u pravom trenutku, jer ja stvarno verujem da prave stvari dolaze u pravom trenutku, da je taj pravi trenutak različit za sve nas. Ovim videom želim da ohrabrim vas i da ujedno, ako ikada dođe do tih ljudi ili ne dođe, nije bitno samo u energetskom smislu, želim da kažem hvala svima koji su bili moje dobre vile na ovom putu i da kažem i hvala vama zato što ste vi ogroman deo toga što ja zapravo između oba posla koja sam radila u kompanijama sam nekako se vraćala toj ideji za YouTube i što ste sada deo ove zajednice koji sve to prati i koji mi stvarno daje veliku podršku i potvrdu da ono što radim ima smisla i da ono što radim srcem nalazi budu vas. Vidimo se u sledećem vlogu. Ćao!